Vladimir Tomović važi za nekoga ko nema dlake na jeziku i uvijek je spreman da iznese svoje mišljenje. On je žestoko opleo po bivšim zadrugarima koji igraju mečeve po TikToku i na taj način zarađuju novac. Korisnici društvenih mreža su ga prozvali da je licemeran jer proziva ljude koji zarađuju na TikToku, a on sam reklamira svoj biznis na Instagramu. Danas sam baš imao situaciju da mi ljudi zameraju što toliko reklamiram svoj posao, pa sam onda počeo da pričam sa njima. Pitaju me zašto ne unovčim tu popularnost koju sam stekao u realitiju. Onda smo se dohvatili teme TikToka. Ja ne mogu da verem da je meni žena od 50-60 godina rekla da treba da idem na nekakve mečeve na TikToku, istakao je Vladimir. Ja kažem, gospođo, ja imam posao kojim se bavim i koji reklamiram na dnevnom nivou. A ona mi kaže, znam, ti to previše potenciraš, reklamiraš, umjesto da zarađuješ na lak način novac. Razumem ja da ima ovace i da ljudi uplaćaju, ja i dalje ne mogu da verujem da postoji čovjek koji uplaćuje to. To sam rekao i prošli put, moram da apelujem na ljude. Oko nas je siromaštvo, oko nas je beda, oko nas je glad, a ljudi šalju nekim tamo poludegenima. Ja mogu da nazovem svakog iz realitija koji je bio tamo poludegenom, šalju im giftove i novac da bi on tamo ne znam šta radio na TikToku. Treba da se uhvatite svi nekakvog normalnog posla, da promovišemo nekakve zdrave vrijednosti, smatra Tomović. Ok, nisam ja mnogo puta u životu promovisao prave stvari, ali daj prošlost da ostavimo iza sebe, da gledamo napred i da nešto privređujemo. Ako je njihov krajnji domet TikTok meč, čak su mi i ti ljudi koji se bave TikTokom normalniji od tih degenerika koji njima plaćaju. Znači, hajde TikTok, vidjeli su da ima ovaca koji bi dali nekom nešto i poslali nekakve giftove. Ja to ne znam i unapred da kažem, nikada se time baviti neću. Preću da odem i stanem na raskrsnicu sa poštenim ljudima i radim za dnevnicu od 30, 40, 50 evra. Da kopam kanale, nego da se bavim TikTokom i giftovima. Dodaje nekadašnji zadrugar i za sam kraj naglasio. TikTokeri, nećete me gledati tamo dok je ovaj muzak u mojoj glavi. Ako poludim, eto mene tamo.